Malo sam ružna. Iz rata sam. Ne možeš biti ružna nikada. Ne znam, ćao, ne znam da li je neko pre mene znao šta da kaže posle ovoga, ali ja se tresem naravno i svi smo u šoku, ali ljudi, Crbio, raduj se, ja ne znam šta stvarno da kažem, ja sam van sebe, ne znam za vas, tako da bolje da me pitate sve sutra, molim vas, ajde, dosta.